Novogodišnjem koncertu Deca Deci nastupila su deca iz baletskog studija Fortuna, kulturno-umetničkog društva Dukat, scensko-umetničkog centra Bajlamos i dečji hor Doma kulture. Ja želim da deca znaju da to čime one se bave i čemu posvećuju mnogo vremena, rada i truda, da mi to cenimo. Mi, kad kažem mi, mislim na odrasli svet, na svet odraslih, da mi to cenimo, volimo i poštujemo i uvek deca su, mogu da računaju na našu pomoć i podršku. Je li to cilj ovog projekta? Jedan od ciljeva svakako i drugi cilj da deca mogu da predstave svoje stvaralaštvo, da znači da predstavimo dečije stvaralaštvo, da li je u pitanju ples, da li je u pitanju folklor, da li je u pitanju balet, igra, pesma, sve je to deo dečijeg stvaralaštva. Ovi koncerti održavaju se duže od 15 godina. Jako mi je drago što su koncerti toliko posećeni i toliko mnogo ljudi njih prate, to znači da i roditelji i prijatelje uvek podržavaju i prate svoju decu. Sledeće nedelje sa početkom u 18 sati na istom mestu mi ćemo se predstaviti sa programom pod nazivom Krug. U ovom programu će učestvovati srednjoškolci i koncert je ozbiljnije i namenjen je pre svega omladini. Koncerti su deo projekta koji je finansirao grad Pirot.